Bake su besmrtne. Iznad baki je jedino Bog. Hvala. To su bile bake. Hvala što si pročitao ovu pesmu koja je već prepoznatljiva. Kao neka tvoja poetika, licencija je postala. To sam naučio od Bećkovića. Kaže, ako hoćeš da ti neka pesma ostane, čitaj nju uvek, čitaj je 100 puta. Kuda je prošao Steva. Raičkovićeva poezija te preseče kao krvi. Kada sam pročitao svega 2 pesme Stevana Raičkovića, Veliki broj naših prijatelja, sugrađana koji su večeras ovde poželiti ovu knjigu da pročita, jer se zaista čita kao Brodskog. Reći ćemo da je Brodski kao eseista dobar upravo zato što se koristi, možda ponajpre s obzirom na to da se spusti malo gušći mrak o temi erotičnosti u toj poeziji. Već je sat vremena prošlo, zamolili smo vremenske prilike da nam idu na ruku makar sat vremena, verovatno će ići i duže, ali ja predlažem da još jednom tvojom pesmom okončamo ovaj književni segment večerašnjeg programa. Operska pevačica Jana Križak i Petar Ilić